U 179. epizodi emisije Imamo rešenje, gledat ćete priču o kvalitetu poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda, o prehrambenoj bezbednosti, kontaminaciji proizvoda i ambalaži, čućete u rubrici Imamo problem, na osnovu kojih faktora se procenjuje kvalitet prehrambenih i poljoprivrednih proizvoda, saznaćete u rubrici Imamo rešenje. U finalnoj analizi, vrhunski stručnjak besedi o značaju informisanosti potrošača i proizvođača. Ostanite uz Agro TV, jer mi uvek imamo rešenje.